Gospodo, izgleda smo i opet u poslu. Jednom u mjesec dana ti bi trebala biti naša pokojna tetka. Kako vam nestade vezana baba? Jesam ja tebi lijepo reka, biljka. Biljka mora da bude, a ne pijani međat. Branja manikira i Branja šminka, nema, gotovo! Nek si sam pere babu. Znaš ti da smo mi Ličani izmislili kupus? Stavili se struje za kupus. Ličani. Jest, i ona je i bezbol. Maj. Šta si reka? Namom si se kurcu peka! Ušli pušku pare ubi. Uzmi puško pa me ubi, ne daj drugom da me ljubi. Mali ti izglede o nekom velikom problemu. Kakvom problemu? Kažu da je duža neke pare. Reka mi je da im je sve vratio. Dobro, kad si ti meni mislio reći da su došli? Kad shvataju da sam s tobom? Ne znaju oni. Kurac ne znaju, našli su te u ovoj selindri, sve oni znaju. Šta on to kaže? Kaže da će da ti razbije pičku. Ovi iz Beograda nisu ništa kakav je mane kad popiju. Ljudi, ej, šta je ovo? Sastavio sam ih.